jeste bre ljudi, danas ćemo igrati Minecraft, nastavljamo sa Blue mapom, znači vidjet ćete šta je unutra, znači tamo nam je rudnik, tamo nam je isto rudnik, rudi moj, što znači da ćemo imati dijamante, već imam dijamante, ne moram da ih tražim, bla tuć. E ovako, pogledajte kakav sam ja, pola dijamanata, pola ovakav, šta misliš ovako da igram? Ma neću. Lakšo mi ovako, ovako sam i naviko. Ja sam sad Lego. Evo ga jutro, jutro, svanulo, svanulo je jutro, svanulo je jutro, svanulo je jutro. Svanulo je jutro, svanulo je jutro, la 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 la. Sad ću da ti pokrenem server. La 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 la. Vidi. Ljudi moji, ovako, ja sam sad na Blue mapi, što znači da ne, da ćemo je danas igrati. E ovako, ljudi moji. Ajde sada, da mi to radiš. Da mi rasprijaš drveće, da mogu kuću da napravim. Pa blizu ovoga, tu će rudnik da nam bude. Može ovde. Ovako. Ljudi moji. Ovde imamo neku pećinu. Biće na dva sprata, što znači ta kuća će biti na sprat. Znači biće baš velika, znači ono čisto, da napravim ovaj dve sobe, znači toliko će velika da bude. Ne, od čega ću ja, ajde od dasaka, šta mislim, a od ovoga hoću, od toga sam i hteo. Hoću ovako.
Ljudi, ja moram da pocepam ovo drvo, pošto mi smeta. E, ovako, ljudi moji, ja sam skoro pocepao. Neću ni luk da trošim. E, ovako, sad stavljamo drvo. Ajde manje ovo da napravim, pošto ako budem napravio veće, može da nam uđe bilo ko u kuću. Zato ove male ovako mogu da pravim. E, ljudi, ja sad gradim kućicu, u stvari moju. E, ljudi moji, ovako, ja sad gradim svoju kućicu gde ću da živim. U redu, ovo ne ide ovde. Znači, bit će bar 150 velika, šalim se, bit će manja. E, ovolika će biti. Je ovo dovoljno? Sad krećem na namo da nam zamisli, a ja dođem do tamo. Tebi pada noć, imat ćeš problema. Ali ja ću morati da gradim ovu kuću, sad pola drva. E, pa da. Pa da, naravno, zašto neće da bude plod od dasaka? Hoće da bude plod od dasaka. Ja ću morati da napravim jedna vrata za ovu kućicu pre noći. Pa da, imat ćeš problema kad ti dođu oni momci. E, ljudi, ja sad moram da napravim kuću i to ću uraditi. Evo ga. Ovo ovde drva ću kasnije skloniti, pošto mi ne treba. Zamislite šta će u kući drvo. Znači, to inako nije fair. Ja sam ti napravio mašinu za kamen, tako da nećeš imati problema sa kamenom. E, ljudi, ovako, sad je noć, tako da sad ja pravim kuću, baš nas briga. Evo ga. Vi mi napišite da stavljam drvo ili kamen, to mi napišite komentarima. Znači, želim da mi bude onako kamen lepšije. Sad ću ja krenuti da idem na onamo. Ja ću skoro završiti ovu moju kuću. Creeper zombi su na polju. I čak Enderman. I pauk.
I skeleton tako ti momci. Oni su napisada. Eto zato ne možeš da izađeš. A ja ću skoro završiti ovu prokletu kuću. Znači baš je velika. Ali dobro, završio sam tu kuću, stvari nije, stavit ću dva sprata na nju. Dva sprata ću staviti. E ovako, sad mi trebaju jedne bakice. Čekaj, da zatvorim bez ovih prozori, da ostavim. Pa neću, stavit ću inako bakije. Ja ću kad budem napravio... Ajde već, počnite da gorite brabe jedne. Ovakvu visoku kuću nisam nikad napravio, ali ja ću kad budem imao staklo da stavim prozore. A za sad mi trebaju bakije, pošto su bakije najvažnije u Minecraftu. Bez toga ne bi mogao da kopam rudnik ili da osvetlim kuću, mada mogu i da napravim svetlo. Ovako, ja ću napraviti i drugi sprat, još jedan sprat, ali prvo pod da napravim, zato što hoću da mi bude lepa kuća, a ne da mi bude prljava. Eto, zato želim pod da stavim. E, ovako, ja sam sad izgradio ovu kuću, što se kaže, znači, prevelika ova kuća, znači, tata, ja ću tebi dati kamen i onda ćeš meni pomoći da napraviš drugi sprat. A morat ćeš stepenice. Pa znam, ja upravo gradim plafon. Ja još malo pa sam završio ovo. Ko si tako brzo stigo? Pa morat ćemo zajedno posle. Staviti vrata jedna. Bilo gde, samo ravno. Motava. Ajde ja da se fajtam sa njim. Ja ću otići da se fajtam sa njim. Ma ja neću više da se... Ja neću da se fajtam sa njim. Reci mi gde, znači ovde pravimo... Jel ovde da napravimo? Da. Ostavi daske. Znači, ja hoću da mi napravim pod. Znači, onako sasvim neko hoće da napravi pod, a neko neće. Tamo sam postavio vrata. Ja ću da nastavim da pravim pod. Ovakvu kuću još nisam napravio. Ali bit će lepa kada postavim prozore. Ovako mi nije lepa baš,
А вот странно что-то просто импрозоры. Так, вот что-то не буду вакуум, потому что лапше. Как что видите, я сам соградил эту кучу. Еще морам поставим те ствари другие. Я хочу ставить ее овако, потому что лепше. Когда ставим цикла, а не землю, мне так лепше ставить. Я знаю, за что мне служит земля. Да се попеням. Это. Или за правильное нечего. Это за то мне служит земля. И па я хочу морати кревет да преместим овде. Это в овой эпизоде сам соградил кучу. Значит, мы будем соградить и... чао, лисицо! To je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!